Pošto je giros na nemamo danje. Ne znam, nisam probao. Šta? Čekaj, otišao si u Grčkoj, nisi... Čekaj, u Grčkoj, čekaj, nisam čekaj, probao čekaj, giros. Čekaj, nisi nijednom, sad dok si bio na odmoru, jeo giros. Ne, su vlaki jedno, sve ja, to je to. Mogu ja, možda se ne, znaš, mi smo izgubili sav kredibilitet kod publike, razumeš kao, zašto bi iko slušao šta misli lik koji nije probao giros i bio na letovanju u Grčkoj. Došli na Kolegijum, jedini biznis podcast u kome svake nedelje pokušavamo da otvoreno i bez ustezanja pričamo o svim aktuelnim temama u biznisu. Sa nama su danas Nemanja Čedomirović, osnivač i CEO firme Growit, koja je jedina firma u Srbiji koja se bavi agile consultingom, što će reći, a svi mi možemo da pogledamo, ali Čeda je u stvari ginekolog. Sa nama je takođe Feđa Lučić, osnivač Morfa, kompanije za business process outsourcing. Outsourcing kompanije koja verovatno ima najmanji turnover u Srbiji. Što će reći, ako ste ikad upoznali Morfovce, znate da su oni jedna prelepa grupa ludaka, a Feđa mu dođe glavni ludak. Sa nama je takođe Marko Mudrinić, osnivač portala Netokracija, koji je prošle godine kupio InfoBip. Kao što znate, Netokracija je već godinama jedan od najrelevantnijih portala u IT svetu, a Marko malo gledamo kroz prste, pošto on čovjek sada radi u korporaciji kao jedan običan radnik. Istina. Ja sam Gornjan Kulovski, suosnivač i generalni menadžer kreativne agencije Žiška i takođe sam čovjek koga su zbog ovog podcasta počeli da prepoznaju u teretani. Idemo. Aha. Stvarno? Da. Na Tadić ima česte te susrete da ga ljudi u teretani susreću i gledaju podcast. Ja nemam. Ne idem u teretanju. Ti ne ideš u teretanju. Mesto ne daš u teretanju. Dobro, hoćemo prelazimo na dnevni red. Udri. Prva stvar na dnevnom redu jeste praćenje zaposlenih. Možda ste čuli da je žena u Australiji otpuštena zato što je softver prepoznao da nije dovoljno brzo čukala na tastaturu. Sad ona je takođe, žena se zove Suzy Čejko i radila je u Insurance Australia Group. Imala je ona lošu evaluaciju, pored toga što je softver pokazao da je kliknula na tastaturu jednom u 117 sati. Ali to takođe pokreće malo šira pitanja, a to je da li treba da pratimo zaposlene, da li je okej da se ovi prate zaposleni i da li biste vi bili okej sa time da vas neko plati, prati. Da rasplati, plati, sigurno, da. Čekaj, ovo nije Newsnet, nije? Nije. Nije. Ako ćeš da platiš, možeš i da pratiš, šalim se. Pazi, ajde, mogu da razumem zašto su to možda radili, ali se nikako ne slažem i nikako ne podržavam, niti pospešujem da se prate zaposleni na tom nivou, da li rade, koliko rade i šta rade. Okej mi je da se, kako popularno je naš onaj Clockify kaže, da se klokuje vreme, zarad. Da vidimo koliko radimo, šta radimo, u smislu da li nešto isplativo, nije isplativo, da li radimo prekovremeno, da li treba da se plati neki bonus i tako dalje, ali nikako da sad ja to zamišljam kako pričaš, stoji neki gestapo iza te žene i kao nisi dovoljno čukala po tastaturi. Ne, ne postoji gestapo, postoji, brate, softver koji te prati šta radiš generalno. Pa to mi je gestapo svi... moment, mislim, kao da čikica neki sedi da nema softvera i sa protićem iza mene sedi, ali ne čukaš dovoljno. Svi smo konstantno na Slacku, svi smo konstantno na Zoomu, znači sve što je na Teamsu, sve što je potrebno se desi je da uradiš ono što je Microsoft već demonstrirao, tipa artificial intelligence provučem da vidim šta se dešavalo na sastanku i izvučem ono, pored toga samo još jedan od parametara, na primjer, koliko ste ono, tema obradili na sastanku i onda AI može da kaže koliko sam bio efikasan na tom sastanku i vidi šta se desilo. Pa, okej, okay. To mi je okej, okay, pazi. Sastanak... Isto je! Nije isto, ti beležiš ovde da li sam ja čukao 3 minuta, 5 reči ili u 117 sati koliko stvari sam čukao. Mogu ja ništa da ne čukam, ali sam smislio do jaja stvar za firmu i to je bilo vrhunski ako se implementira. Što moram da čukam? Ali mislim da ješ u hipotetiku sada. Nije hipotetika. Pitanje je da li je Suzi ta... Prilično sam sigurno da nije rekla, je, ljudi, čekajte, znači, okej, znam da nisam bukvalno 3 pune radne nedelje pipnula svoj kompjuter, ali imam sjajnu ideju. Kapiram da bi mislim to negde završilo. Ne bavimo Suzi, da li je okej da mi pratimo zaposleno koliko sati je čukao brzo, sporo, uopšte malo, nimalo? Je li vama to okej? Pa zavisi, od tebi je malo pre bilo okej, samo što si pošao iz ugla, zavisi zbog čega pratim.
Možda su i oni pratili zbog nečeg desetog i bili u fazonu. Ma ne, ovo ti je automatski softver, čoveče, koji dobiješ. Znači, ono, postoji productivity softver kao koje kupiš, kao što kupiš Salesforce. Ja bih zatvorao otjerao sve te direktore koji to rade. To su to tvoji programeri tu što... Sve ćemo zatvorao. Znaš šta, reći ti samo jednu stvar. Na određenom nivou kompanije, mislim da ne možeš da ono, baš svakog zaposlenog da ono gledaš individualno. Ovo, i mislim da, znaš, ono, takve što je veća kompanija, veće su šanse da ćeš imati takve softvere. Opet, ajde da se nužno pozabavimo suzi, vjerojatno nije bilo neko koja je smišljao ideje, jel da? Ako pogledamo iz aspekta toga da baš koliko, 167 sati, koliko je to? 117. 3 nedelje, puno. Mislim, ako baš 3 nedelje nisi ono ništa kliknuo na kompjuteru, možda ali to ćeš saznati bez praćenja. Da, ali vidi, možda je čak bio i defektan kompjuter, mislim. Ja, pitanje je da li si dalje bilo na Macu ili na PC-u, ali vidiš šta je fora. Da, ali opet, zavisi sve, znaš kao, zavisi sve od toga, ok, kojim se poslom bavi, da li ono radi od kući, da li ne radi od kući, mislim, znaš, ja znam lično slučajeve nekih ljudi koji su, znaš, ono, kada je došla pandemija, kada se, da kažem, radilo od gajbe, koji su bili u to, poveruj miš jednom, vide ljudi da sam online i kao to je to. Šta više, ima ona čuvena da u određenim ono, korporacijama postoje titule gde ako neko samo ode jednog dana ono, i ne javi se da je na odmoru ili nešto, da postoje jedno vremenski period od tipa 10 dana do 2 nedelje gde niko ne bi provalio da oni nisu tu i da se ne bi prosto ono, primetilo da nisu na tom radnom mestu i njih, on, ne bi se osetilo da posao pati. Imaš takvih ljudi, tako da moguće da i... Da, hoćeš da mi kažeš da praćenje ljudi pospešuje produktivnost. Ne, daleko od toga. Praćenje ljudi ne pospešuje produktivnost, ali u određenim ono, velikim korporacijama očigledno moraš imaš neke ono, sisteme i kažem, sisteme koji bi ti omogućili da prosto vidiš ono, da li ljudi rade i... Ono, znači, u tvojoj korporaciji gde je sad, jel tako čuli smo... U mojoj korporaciji nemaš monitoring. Pa kako znaš? Pa znam. Saznaćeš na evaluaciji, Mudrinić. Bi ti bilo okej da te prate svaki minut, da li si ti kucao nešto ili ne? Pa mislim, vidi, ne kucam svaki minut, ali kao da bih 167 sati, ono baš ne otvorim kompjuter i ne uradim ništa, da, treba vjerojatno neko pokusa na ovo te kaže, brate, šta ti radiš? Ja recimo ne pratim, mi nemamo nikakav software tracking, bože, time tracking kao software. Ne bavimo se time uopšte, ali recimo, ja ne bih imao problem da mi neko prati sad. Jer ono kao, došao sam da radim to što smo se dogovorili da radimo i možda računaš da ću ja to da radim. Možda mi upališ ovaj softver, onaj softver, da mi sedi neko tu na pet. Da li bi me smaralo da mi neko sedi i da me čuka u glavu po ceo dan, možda bi me smaralo, ali znaš ono, ne bih imao šta da sakrim. Ponavljam, ja se ne bavim, mislim, mi se ne bavimo u Morpho trackingom uopšte, imamo ono result oriented je cela priča, u smislu zna se šta si uradio na mesečnom nivou. Nemamo za time potrebe. Ali, evo, na primer, baš upravo ta evaluacija, ti imaš gomilu situacija gde ti, ne znam da li si prolazio kroz te situacije sa zaposlenima gde postoji neki problem. Ovo je nešto što ja mogu da imam i da iskoristim ili ne iskoristim u... Da, u 95% slučajeva ako nije negativna evaluacija, ti ćeš se složiti sa tom osobom, odnosno ljudi su uglavnom svesni da ne rade dovoljno dobar posao i onda možete da se nađete na tome da treba da budu negde drugde gde će moći da rade bolje. To je ako ćeš se složiš, ako se zaposleni slože, će budu u fazonu odakle ti to da ja ne radim, a nemam tracking software, ok, onda moramo da idemo sad opet. Jer šta znači kao nisam ispunio KPI? Tu su dva problema se često ponavljaju. Jedan je, svi smo, ako ćemo realno, svi smo takođe vezani za neke timove, kao ništa ne radimo sami. Onda je pitanje kao, ok, kako i da ja sad od Feđe raspodelim kao kako se desila ova epizoda podcasta, da sam ja doprinuo 67%, on 33% ili kao, kako, i onda moraš obavezno da uđeš u to da mi moramo da ocenjujemo jedni druge, da moramo jedni drugima da kažemo i tu dolaziš u problem evaluacija koji se dešava, a on je suštinski subjektivan. A to je malo problem kada treba nekoga da otpustiš jer ono, da, zakon što, nije... Da, s tim što pazi, većina nas ovde bavi kreativnim poslom i mislim da naš ono kao nemoguće je da prođe toliki vremenski rok da se tako neko je od nas ne uključi ili da nemaš taj kolaborativni moment. Ne kažem da se gospođa Suzi nužno bavi samo nekom operativom, ali imaš zaista te neke poslove koji su ti ono, gomila nekog manuelnog rada gde ti ono, možda možeš da ono, nemaš nikakav kontakt sa kolegama, već imaš neke tikete, rešavaš ih i nemaš komunikaciju sa svojim menadžerom dok tipa ne dođe ono, tromeseči, a tu imaš period evaluacije, gde se opet gleda koliko si ono, tiketa rešio ili nisi. Tako da, subjektivna je to stvar. Pazi, ja i dalje ne mogu da zamislim momenat da i KPI-evi sve zavisi od toga koliko sati sam ja nešto čukao. Jer, ajde, možda sam ja drugačije, mi mozak radi. Ako mene nateraš da ja
znam da me neko prati, ja ću iz inata da nađem sistem kako ću da ga zaobiđem i da to moje praćenje nema nikakvu vrednost, a da ja ispunim KPI. Ali ćeš stvarno to da uradiš ili ćeš samo u podcastu da kažeš da ćeš to raditi? Ne, stvarno ću da uradim. Da, mislim, ali pazi, Čedo, mi ovde nemamo diskusiju oko toga da li si ti ispunio svoje ciljeve radeći 5 ili 8 sati, mi ovde imamo diskusiju oko toga zašto je jedan softver uhvatio jednu radnicu koja nije ništa radila, navodno 117 sati. Ne, imamo razlog zašto imamo diskusiju, zato što ljudi se šire onako triggeruju da postoji softver koji te prati. Ali ovo me dosta podsjeća na privatnost, ono, diskusiju koju imamo, a to je, brate, ovi iz TikToka realno znaju, ono, sve o meni sada. To ti misliš da znaju? Da li sad znaju? Ja bukvalno slušaju trenutno, znači, reci Air Max patike, ima da vidim Air Max, ovo za Air Max patike. Air Max patike, baš ću da vidim. Nemam TikTok, ali imam Instagram, valjda će to. I kao šta smo, ono, bili smo jako tužni kada smo to saznali, ceo jedan dan, i onda smo nastavili da scrollamo više nego ikad. Pazi, sve što pričam u podcastu i što ću pričati je nešto što živim i primenjujem to, to si me bocno, pa moram da odgovorim. Evo, jedna samo scena, mogu više njih. Radio sam u jednoj velikoj korporaciji, svi koji su tamo radili sa mnom, sjetit će se ove priče. Ja sam bio neka vrsta vagabunda koji sam pokušavao da menjam stvari iznutra, što je jako teško sad iz ove perspektive da iznutra promeniš stvari. Dakle, velika nemačka korporacija gde ne mogu da doprem do senior menadžera nikako. I šta je ovo radio? 200 i nešto na tom spratu je bilo, gde sedi senior menadžment. I svi tako nemačke firme funkcionišu, 12.00 svi idu na ručak. Znači od 12.45 svi su na ručak, 200 ljudi. Ja ulazim u kantinu, u tu kuhinju, šta god je, bos u čarapama, u Nemačkoj, među Nemcima koji 20 nešto godina tu rade, svi su u košulji, kravati, šta god, a ja dolazim bos. Samo da bih pokazao da se, ej, ja sam tu, imam nešto da vam kažem, slušajte me. Dakle, to su stvari koje radim i danas u svojoj firmi, radi u tim firmama, tako da apsolutno nije samo zbog podcasta, nego prosto to živim jer mislim da mogu stvari da se rade drugačije i trebaju drugačije i to praćenje za da bi video da li Mudrinić radi u Infobipu ili ne, mislim da neće mnogo doprineti njegovom boljitku, ni toj firmi, samo zato sam ja neki softver instalirao i pratio njegov rad. Ali ja mislim ti opet polaziš od te premise da imaš tim od 20, 10, 30 ljudi. Mislim da je to potpuno druga priča kad imaš nekoliko stotina ljudi. Drugo, možda je gospođa Suzi zadužena za kopi, brate. Znaš ono, u smislu, slažem se sa tobom, ja, na primjer, mi se stvarno ne bavimo time kako si ti došao i šta si, kako si došao do svojih rezultata i koliko si vremena uložio. U smislu, postoje KPI-evi koje treba da udaramo na mesečnom nivou. Ti ako ih udariš u 10 dana, svaka čast, razumeš? Ali da mi radiš, da mi pišeš content ili da se baviš baš pisanjem i da mi dođeš sa jednim slovom, brate, posle 3 radne nedelje. Evo, imam ja 3 reči za copywriterku. Just do it. Znači, ono, dođe sa najboljim sloganom ikada napravljenim u istoriji čovečanstva. Inače, ne znam da li znaš, ali taj slogan je pisan 3 meseca. 3 reči. Tako nije predstavljen u filmu. Ali jeste u knjizi. Mislim da ne bi dobila ovaj otkaz, da je te 3 reči napisala ili nešto u tom rangu. Exactly. Elem, ajde da pređemo na sledeću temu na dnevnom redu. Sledeća tema na dnevnom redu jeste veštačka inteligencija, odnosno koga će da zameni veštačka inteligencija. Naime, ovaj svi zna... Suzi, očigledno. Ali ovaj svi ste ispratili da ono, svi živi rade na veštačkim inteligencijama. Recimo, ovaj novi Amazon CEO Andy Jassy je rekao da svaki tim u Amazonu radi na nekoj vrsti generativne veštačke inteligencije. Ispratili ste već influenceri po mrežama već 3 meseca pričaju o tome kako će da nas zameni sve, od ono, dizajnere, copywritere, programere i tako dalje, a jedan Ahmed Mosakl, kako se zove? Ove iz Stable Diffusiona je rekao da za 5 godina nećemo imati programere, ove, i tako dalje. E sad, pitanje za vas je koga će da zamene, ko treba da menja profesiju, a ko je bezbedan? I ne smete da mi se izvlačite na foru koju se svi izvlače, a to je, pa, svi ćemo da naučimo da ga koristimo kao asistenta i onda ako naučite da ga koristite kao asistenta, onda će biti okej. Zbog toga što, ako imam 10 developera i 3 top developera mogu da koriste ono, veštačku inteligenciju da brže kodiraju, to znači da mi sutra treba 3 developera, što znači da 7 developera moraju da dobiju otkaz i to je ono što me zanima. Znači, ko treba da brine oko toga da će ga zameniti veštačka inteligencija? Čedo, ti si ovde prvi na tapetu. Ja prvi na tapetu. Pazi, razmišljao sam dok pričaš o toj temi, bukvalno pre neki dan vidim da je YouTube izbacio, to jest planira da izbaci AI za generisanje titlova, descriptiona, transkripcije itd. To je da kažeš neka nova rola, je li tako, ko do juče je neki
čovek ili devojka, devojka ili muškarac pisao naslove, opise, transkripciju svega i tako dalje, sad će AI to da uradi. Te osobe će sigurno trebati da se brinu o svojim pozicijama. Mislim da prevodioci treba da se brinu. ChatGPT jako lepo može... Koji prevodioci tačno? Na raznorazne jezike, sa lupiću, ajde, sa engleskog na srpski, na kraju dana. Ne, ne, ali zavisi šta ja prevodim. Znači, kao ako prevodim, recimo, naziv filma, to je užasno kompleksno. Kako bi ti preveo naziv filma Tokyo Drift? Misliš da zavisi od tržišta? Tokijsko klizanje. Preveden je inače kao trka kroz Tokio. Da. Što je najgori prevod u istoriji. Ali pada mi na pamet kao, ajde, možda prevodioci, ne znam, možda grešim. Pazi šta mi je što palo na pamet. Mentori. Ja sam mentor u nekoliko slučajeva. Ja imam mentorske sesije jednu nedelju ili jednu u dve nedelje. Kako one izgledaju? Ja unapred pripremim, dobijem pitanja, odnosno teme o kojima bi diskutovali. Ja spremim neke teze i diskutujem sa mentijem, je li tako? U 90% slučajeva ChatGPT može mnogo bolje da izmentoriše tu osobu jer ima mnogo veće znanje od mene na raznorazne industrije nego što to mogu ja. Od mene možda dobije samo moj lični pečat i moj lični... Lični uvid, što mislim da nije toliko vredno, ali ajde, možda umanjujem, ali eto, negde mislim da mentori možda mogu da brinu, ne znam šta vi mislite. Ne, ja se apsolutno ne slažem, zato što sam ga testirao na sličnim ovakvim stvarima i za mene mentor, najveća stvar koju donosi jeste da može da se poistoviti sa mojom konkretnom situacijom. Znači, ono, ja mogu... Se poistoveću. Ma gdje može se poistoveti, vratit će mi ono, treba da intervjuješ zaposlene da pitaš šta misle o tome. Onda pitaj ljude koji su tvoji pirovi da ti daju neka moguća rješenja. Onda uporedi rješenja. Znači, umeš, beskrajno opšte do beskrajno opšte. Ja želim da znam, ova osoba, imam konflikt sa tom osobom, taj konflikt je jako kompleksan, ovo je kompleksan problem u koji ti moraš da uđeš. Naprimjer, ovo je plata te osobe, ta osoba želi toliko veću platu, a ovo je moja profitabilnost, razumeš? To je ono što ti kao mentor treba da mi, na tom nivou treba da mi objasniš, ono, dude. Znaš koje je najčešće pitanje koje, to je ne pitanje, odgovor koji dobijem na moje pitanje kad radim s klijentima iz ugla konsultinga, pošto Grobić se bavi konsultingom, naša industrija je mnogo kompleksna. Da, je upravo ovo, kao ne razumeš ti, mnogo je kompleksna tema, moram da ti ja objasnim. A zapravo mislim, kao što je bilo pre mnogo godina kad je krenuo Google, morali smo da naučimo kako da koristimo Google. Fun fact, i dalje ljudi ne znaju kako mnogo efikasno koriste Google, tako ćemo morati da naučimo kako ChatGPT da koristimo, da pričamo sa njim. Tako je. Znači, to što ti on da opšti odgovor zato što ću mu postaviti opšte pitanje. A da li čovječe, ako ja moram, jeste videli koliko treba da radiš da bi napravio dobar prompt? Treba. Ako ja treba toliko da radim, onda ja sam sebe mentorišem, razumeš, ne mentorišem me artificial intelligence. Upravo da se vratimo, znači, mentori možda, ajde, možda mogu da se brinu i virtualni asistenti, mislim da one čukačke poslove, neke Excel-e, unos Excel-a, analiza nekih Excel-a, pivot tabele, sve to ChatGPT možda radi. A ko tačno trenira ChatGPT? Svi mi. Ne, postoje ljudi u siromašnijim zemljama sveta koji bukvalno se uloguju na mehaničkog Turka, obično Amazonovog, i onda dobiju... Šta je ovdje... Ne, bukvalno postoje, mogu ti pošaljem čitave podcaste sa intervjuima sa ovim ljudima. Kao, šta su slike mačke? Kao, razumeš? I izuzetno je kompleksan posao, mnogo više nego što vam izgleda. Jer recimo... Recimo, šta je slika ovog podcasta i obeleži šta je sve odeća, ali neko od nas je u oklopu. Je li to odeća ili nije odeća? I kao, to ljudi ozbiljno rade, to im je posao trenutno. Jeste odeća. Zavisi od konteksta, da? A šta ako je slika na zidu na kojoj je neko u haljini, je li to odeća? Razumiš? Elem, Feđa, isto pitanje, koga će zameniti? Pa sve manuelce, ja mislim, sve ljude koji, ja generalno kad gledam zašto mi je služi, zašto mi je dobar ChatGPT, ja ga najviše koristim kao što koristim Google, malo te ne, na steroidima, ne mogu da kažem da umem da ga koristim, ali output koji daje sasvim dovoljno, na primer, ti gde si imao petoro ljudi koji ti pišu blogove i content i ostalo, ti objektivno možda imaš sada ChatGPT, nekoga ko koristi jako dobro taj ChatGPT, jednog editora da bi mogao da rešiš taj problem kada pričamo o onim SEO, optimizovanim blogovima i ostalo. Ali onda što kaže Čeda, mislim, kada dođe do nekog teksta koji ima baš
neku ono ozbiljnu supstancu, mislim da to ChatGPT ne može da... Mudrinicu, ti si ovde novinar. Šta kažeš za pisanje tekstova? Čekaj, a sad pitanje je koga će zameniti ili koga neće zameniti? Sad je trenutno koga hoće zameniti. Koga hoće zameniti. Me and like. Ne vidi, gomila novinskih agencija je već krenula da koristi neke AI alate, čak i pre ChatGPT-a, tako da naš ono kao imaš odavno već neke ono novinske tekstove, neka PR saopštenja, neki ono biznis var koji se piše zahvaljujući algoritmu, to je koji algoritam piše. Profesija definitivno jeste ugrožena, ali ajde, ako pogledamo malo ovako iz nekog našeg okruženja, ovde profesija ne postojeće već godinama, tako da bih se složio, možda nije kolegijalno reći, ali dobar deo novinara slobodno može da se zameni ovaj algoritmu u Srbiji. Ako zaista pogledamo ozbiljno novinarstvo, mislim da je to samo još jedan od onog fantastičnih alata koji pravi novinari i istraživači mogu da koriste u svom poslu. Primjeri tih članaka koje sam video je ono, bukvalno šta se desilo na konferenciji za štampu i onda ti on sumira šta se desilo, presluša i sumira šta se desilo, to je, ako radiš nešto tako, a nažalost dosta ljudi radi takve članke, kao to će sigurno biti zanimljivo. Vidiš šta je sa berze, tako te neke stvari su automatizovane već godinama. Nešto što je meni baš nedavno postalo jasno, to su vozači. Ne znam da li ste ispratili da je Kalifornija dozvolila robotaksije konačno, svugde. I mislim da je razlog zašto će zameniti vozače, ne zato što je artificial intelligence toliko dobar u vožnji, nego zbog toga što smo mi toliko loši. Prvo, pa zato što je koliko ljudi, ono, u Americi 40.000 ljudi pogine samo ono, svake godine u saobraćajnim nesrećama. Kao kada, ono, jednostavno, ako meni kažeš možeš da budeš u Zagrebu za 8 sati, ali ne voziš ti, kao, to je veoma vredno. Pa možeš i sad vozom. Pa možeš, ne znam da... ali ne u udobnosti koju nudi sopstveni auto. Da se ono, razbaškarim, gledam film koji ja hoću. Sopstveni gaming chair, brate. Ne znam koliko znate, brate, ali ajde, za kolegijum ja se bavim i špedicijom. Odradili smo cold open, ne moraš više da lupe tako. Čovječe, svih društvenih slojeva u isto vreme. Pazi, imam šleper od ono, skoro 20 metara, brate, sa ono. Tvarno. Tvarno, brate, šleper sa prekolicom koji vozi po Evropi. I šta radiš? Vozi prevoziš po Evropi, servere. Prevozi servere za OKR. Ne, ozbiljno, zašto to pominjem? Dosta znam o špediciji. To što pominješ u Americi, tipa podatak, ne znam da li znate koji tip ljudi najviše vozi kamione po Americi. Znate iz koje profesije? Rednecks! Znači, ljudi koji su, ono, bivši zatvorenici, koji ne mogu nigde da se zaposle, jedino gde mogu da se zaposle je špedicija koja im dozvoljava da se zaposle takvi ljudi i nije čudo što se dešavaju takvi, jer oni nisu nesreće zato što nisu edukovani ili tako. Da, ali imam samo jedno pitanje, zar nije trenutno shortage, to jest manjak vozača? Uvijek će biti. Znači, pazi, šta se dešava sa industrijom mode, hrane, pića? Neko mora to da preveze. Znači, špedicije nikad neće umreti. Ima čuvena izreka, if he bought it, a truck brought it. Da. To je to. Znači, prvo, ta industrija nikad neće izumreti. To sa robotima je okej do nekog trenutka, a trenutak je kad se pokvari kamion. Šta će u nekoj pustinji u, ne znam gde, u Americi, brate, ili u nekoj Arizoni, šta god, šta će ta robot da radi? A šta će radi vozač, brate? Popravi, brate, ili... Zvao je AAA, brate, i to je to, meni će ovdje zapišiti. Ne, iskreno, ono, ovdje bih se složio sa Čedom, dosta njih ima ono to neko znanje da ono, popravi kamion u takvim situacijama. Ali samo je pitanje da li je dovoljno brzo neophodno da bude to. Razumeš kao, ako je treba da, ako apsolutno pozitivno needs to be there overnight, što kaže FedEx, onda okej, to ima, pije vodu. Ali nije neophodno da moja majica za Zaru stigne preko noći, ako kasni dve nedelje, zašto svoje pokvari, okej. Nije tebi neophodno, ali onome ko, brate, vozi te kamione i ko ima taj biznis, brate, tebi sat vremena košta hiljade dolara, bukvalno. Znači, ti imaš, na primjer, na loading dockovu u Americi, eto, tako dođeš, na primjer, da utovariš svoj kamion i nema mesta gde da se ti parkiraš i da kreneš u utovar, ti naplaćuješ kompaniji kod koje dolaziš da utovaraš hiljadu dolara po satu za kašnjenje. I imaš, mislim, hiljadu tako nekih momenata, izuzetno je skup transport u Americi, trenutno kao to što je gorivo duplo skuplje nego prošle godine. Mnogo mi boli to, da ne pričamo o Americi, evo Srbije, mi svi vozimo automobile ovde, 2, 3, 4 dinara poskupljenja goriva nam ništa mnogo, ali tako ne znači za automobil. E sad zamislite kamion koji vozi mnogo velike relacije, koji nedeljno par tona benzina. Litor po milji, brate. Znači, samo računajte koliko 3 dinara skuplje po x tona nedeljno to košta.
Neverovatno velika razlika. Mislim da se svi globalno suočavamo sa manjkom vozača. Imali smo one čuvene vesti gde nemamo više vozače srpske nacionalnosti koji voze autobuse po Beogradu, nego smo morali da krenemo da uvozimo radnu snagu, što iz mog ličnog, mišljenja da je to super stvar. Da. S druge strane, ne bih nužno rekao je Kalifornija je baš svetao primjer kako neke stvari treba da se rade, pogotovo posljednjih dana kada vidimo da ljudi krajnje slobodno ulaze u prodavnice i uzimaju robu, ako se ne varam, do iznosa $900 ili tako nešto, zašto valjda onda ne mogu da ih kriminalno gone ili kako već. Tako da mislim da je Kalifornija onako država za sebe, ima neke specifičnosti. Zašto su po meni roboti vozači super stvar za delivery, za tako te neke stvari, imaš neke use case-ove gde to može da se da se primjeni, ali mislim da industrija prevoza u smislu taj trucking industry, mislim da to nije industrija koja će baš tako lako zaživeti. Sad vidjet ćemo. Nije, ali evo sad podsjeti me kad ti pričaš, šta možda jeste? Evo, što bi rekli, hot take, šta god. Kasirke. I, pošto retko ima kasira. Evo, setimo se, ili ako znamo, Amazon čini mi se da ima... Već imaš Amazon Fresh. Tako, ima prodaju robe, voća, povrća, gde ti uđeš, platiš karticom, nema kasira, izađeš sam, sve je na skener i tako dalje. Jeste, to je taj isti Amazon koji je on upravo pomenuo da se zatvara, odnosno Whole Foods, zato što ljudi izlaze iz ove radnje gde imaju kasiri, aha, to, si, kao, to je to, aha, vidiš, nisam to ispredio. Znaš, to je jako lepo kao bio kao case, ali ne znam da li bi baš prošlo, da ga staviš kod mene u blok i kao, e, da! Da bi volio, brate, da bude, su prespori svi, sve razumem, sve poštujem, okej, mala plata, imaš brate. Imaš sad ove kasene, sa samom uslugu sam. To najviše koristim, zato će mislim zameniti. Da, s tim što mislim da je to došlo prebrzo za naše podnemlje, gde ljudi i dalje nisu naučeni kako da ih koriste. Pre neki dan u Maxiju, znači red, bukvalno 10 ljudi ispred mene. Maxiju, moja ćerka 3 godine zna da je koristi, mogu da ti pokažem. Super, ne, ja znam, ali evo, došli smo u situaciju, znači 10 ljudi ispred mene, ja pitam čuvara kao, jel radi sam uslužno, kaže da, ja, brate, 10 ljudi ispred mene, jedini iz reda izlazim i prolazim do slobodne kase, gde samo treba sam tipa da očitam banane. Tako, malo se koristi. E, ja sam to uradio u Ideji, brate, pre neki dan, kupio Coca-Colu i koje kakve gluposti, došao na kasu, brate, ne mogu da skeniram Coca-Colu, zato što prodaju Coca-Colu što se prodaje u paklonu od 6. To si meni desilo. Razbio je na komade. Ja dođem, brate, tamo i... Seljak uzmo razbio na komade. I dođem, izvini, kako ja sad ovdje skeniram? Pa kao moraš u red. To nije Coca-Cola, da. Ljudi, brate, to nije Coca-Cola koja se prodaje samostalno. Prodaje se u pakovanju od 4. To ti pričam. Kad reče Coca-Cola... Mislim, drugi problem. Pošto ste me pozivali za giros. Šta sam probao, vi niste. Ha. Coca-Cola u pakovanju od 0,2, recimo. Znaš, kolicka, To je prebilo, ovo ti je još manje. Da, ja sam bio community manager. Vidi, to ti je ovo licna bukvama Coca-Cola, ja sam se toga nakupao u Italiji. To ti je ovo licna Coca-Cola da je mi nekako iskreno prava mera posle obroka. Bukvalno. Ne znam što to nema više, tamanica, što nema kod nas to? Coca-Cola, bre. Nismo mi iz iste priče. Ništa liko. Znaš i šta je meni tamanica Coca-Cola posle obroka, buraza. Bolja ti ne priča. Elem, obraćamo pitanje, a nastavljamo krug. Koga neće zameniti? Pa mislim da smo pomenuli sad, brate. Neće zameniti te kreativce, tebe koji smisliš tamanicu, brate, ne može ChatGPT tamanicu da smisli nikako pa da ga jebeš, ne znam da smijem da kažem to, ne, bip. Znači, te kreativne industrije, kreativce, već špediciju, misli da smo došli od toga da teško da možemo da ih zamenimo. Sve te stvari gde... Neće zameniti mog keramičara. Keramičara neće zameniti, te tako zanate. Ajde, mentore u smislu, taj lični pečat ne može zameniti ChatGPT, možda neke stvari koje se ponavljaju, ali taj lični moment, to smišljanje, osmišljavanje nečega što nema, ne znam, doći će neko osmisli disruptiv neku tehnologiju, ne možda ChatGPT osmisli to sam. I moment, takve stvari mislim da neće. I moment empatije nemaš, kad pričamo o mentorshipu, realno u AI-u nemaš moment empatije. Druga stvar, opet, da li sam ja, brate, pre 20 godina sanjao da ćemo imati sva ova sranja koja imamo kad je u pitanju tehnologije i gde će AI da bude za 10 godina, ja apsolutno pojma nemam. Tako da možda nas i zameni sve, brate. Šta vidiš oko u svojoj firmi? Ko je bezbedan? U mojoj firmi su svi bezbedni, u ovom trenutku. Pre svega, zato što sam ozbiljan, generalno mislim protivnik siljenja AI-a, u smislu ovo što ti kažeš da se koristi kao alat. Alat, kao svaki drugi alat, da. Da, kao pomagalo ljudima gde ti možeš da podigneš svoj output ili kvalitet ili da skratiš pešački deo posla. Istraživanje, pretpostavljam da u novinarstvu funkcioniše po tom principu, pitaš u smislu, šta se desilo, ne znam, u Pakistanu. Pazi, imaš čak i da kažem šta je bio naš use case, izlistavanje nekih tema.
E pa to. Znaš, predlozi, da. Predlozi, ne, tako momenti... te neke stvari, znaš, ono, dati, dati neki pravac u kom dalje možeš da nastaviš da razmišljaš. No. Ali opet sve se vezuje za to kakve promptove ti zapravo njemu daješ i koliko, na, na, kako i na koji način ga teraš da razmišlja, ajde. Ali opet tripujem da će i ti promptovi da, znaš, ono, da će to da, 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 da se prilagodi prosečnom useru. Ja mislim da ćemo više doći do toga da će AI još više se prilagodi našim promptovima nego što ćemo ceo svet da naučimo da piše promptove onako kako sam video da neki ljudi pišu. Prati, kažem, evo, samo ću se ovdje kratko nadovezati na jednu stvar koju si malo čas rekao. Nemam problem sa AI, ali imam veliki problem sa tim što gomila ljudi sada sili AI, trpa, jer ovo da. Vidi kao još jedan od trendova na koji treba ono skočiti, ono, let's jump on that train i voziti ga do kraja. Imam ja hot take, a neće zameniti ni jednog menadžera. Znaš zašto? Ne zato što ne mogu da rade taj posao, nego zato što menadžeri uvek sami sebi izmišljaju posao. Kao jedini, da sve, svi znaju šta hoće, menadžeri ne bi trebalo da postoje uopšte. I onda ćemo samo da imamo sve više, ono, imaćeš menadžera za sve manji i manji deo onoga što treba da se menadžuje. Znači, recimo, ako danas imaš menadžera koji ti isporučuje celu kampanju, u budućnosti ćeš imati menadžera koji ti isporučuje samo jedan vizual. Samo menadžer za jedan vizual. Nima smisla. A to je okej, nećemo menadžera da diramo. Nećemo da tako. negde moramo da povučemo liniju. Negde mora crtu. Dobro, onda sledeća stvar na dnevnom redu jeste hibridni rad. Svi znamo kako je postao nova normala, praktično pretpostavljam svi u ovim firmama imate neku vrstu hibridnog rada. Međutim, sada se kreće da se obrće cela priča. Google je krenuo da vraća ljude u kancelariju, Apple, Amazon takođe, Google je takođe i krenuo da naplaćuje svojim zaposlenima hotel koji ima na kampusu. Veoma smešno, ali Zoom je takođe tražio ljudima da se vrate u kancelarije. A ne znam da li ste ispratili, najglasniji protivnik hibridnog rada je postao Elon Musk, koji je od toga kreirao zaveru laptop klase koja sada sedi kući dok ostali moraju da rade i to nije fair i tako dalje. Tako da, šta mislimo, da li je hibridni rad tu da ostane ili će sada u sklopu svih ovih otkaza i svega da bude revidiran kao privilegija? Koga pitate, druže Gorane? Druže Feđa, vi ste na tapetu. Ja mislim da će samo malo više da se izbalansira. Mislim da remote rad zahteva jednu dozu discipline, unutrašnje discipline i motivisanosti da ti radiš kako treba od gajbe i van. Ja recimo nisam neko ko može da radi od gajbe. Postoje neke stvari koje mogu, u smislu kad treba pišem neki tekst ili nešto da mi treba da sam potpuno izolovan, ali 90% stvari koje radim, radim mnogo bolje i efikasnije iz kancelarije. Što ne znači da polazimo te premise u svojoj firmi, u smislu svako ko ume da radi iz gajbe kako treba, više mu odgovara, ne znam, uštedi više vremena i ono svi ti benefiti, mislim, s kojima smo upoznati, apsolutno nemam problem i ne diram te ljude, ali postoji veliki broj ljudi koji krenu da rade od gajbe i onda početni elan rada od gajbe prvih nedelju dana kidaju, razumeš, i onda krene to da opada jer ti nemaš tu ono kao, ne znam, nemaš radnu atmosferu na gajbi, pretpostavljam, ne znam kod koga je koji problem, ali ja lično... Ja to dođu situaciju ko suzi. I zato mislim da će hibridni rad da ostane, ali mislim da neće biti u ovoj meri zastupljen koliko je sada. Samo zato što mislim da nema u tolikoj meri ljudi koji imaju tu sposobnost i tu neku disciplinu da sami sebe guraju, da se postara da ustane iz kreveta i da sedne i da radi u sati koliko mu počinje smena, a ne 15 minuta kasnije, čeka završeni seriju, popim kafu, ovo ono. To su sve stvari koje utiču na produktivnost. I mislim da je više ljudi koji padaju pod uticaj tog komfora, nego ljudi koji su u stanju da svaki dan ostanu isto vreme i budu u fazonu. A šta je vaš osjećaj? Šta je trenutno ekvilibrium? Šta je normala trenutno na tržištu? Mislim, ok, sigurno nije više rad od kuće, full ljudi da rade od kuće, to je retko. Neke firme imaju ono, sada je realno ponedeljak i petak je kinda. 3-2-2-3, da. Šta 3-2-2-3? 3-2-2-3, to je neki ekvilibrium trenutno koji mislim na tržištu da je, odnosno, dva dana od kuće, tri dana ofis ili tri dana ofis, dva dana od kuće. Firme koje su postale malo tolerantnije, malo su fleksibilnije, da ako jedan dan trebaš da ostaneš kući, da možeš da ostaneš kući. Pazi, ova tema mene mnogo boli i mnogo sam osjetljiv na temu i ti si pomenuo i produktivnost, ali taj hibridni rad, zašto? Prvo, groviti je remote first, odnosno, malte ne remote only. Šta to znači? Radi se remote. Jedino, osim u nužnim situacijama ako mora da se ide u ofis, ne bih da budem previše strog, ali želim tihu i bolnu smrt svim kompanijama koje nasilno guraju 5 dana u ofis ljude da se vrate, jer je korona dokazala i pokazala da može da se radi od kuće. Gde?
Kako? Ali gde je pokazano? Naravno, u industrijima koje može, sve cool, postoje industrije koje ne mogu, za ovim stolom 85-95% stvari mogu da se rade od kuće, potpisuje. Da li mogu da se rade toliko i toliko efikasno? Recimo, ti ako si, ako dođeš u kancelariju kao jedan menadžer projekata u Žiški, ti ćeš realno mnogo pre da završiš stvari tako što ćeš bukvalno da odšetaš do nečijeg stola, da pitaš i da završiš. Ja imam konverzaciju sa Radulovom koju sam screenshotovao. E, jel možeš sad? Daj mi 2 minuta. Jesi tu? E, tu sam sad. Jel možeš sad? Ne, i to traje po 35 minuta, mi pokušavamo razmenimo jednu informaciju, a sve vreme nas dvojica u stvari vrtimo u glavi isti taj projekat i vrtimo u mestu. Mnogo mora da se prilagodi firma radu od kuće. Procedure moraju potpuno drugačije da budu, ne važe ista pravila. Evo samo primjer, Shopify, znate svi. Automatic, ne znam da li znate, firma koja stoji iza WordPressa, gde 85% interneta je na WordPressu. Tako je. Basecamp, jedan od najpopularnijih project management alata. WPP, možda i svoj industriji interesantan. WPP je jedna od vodećih kreativnih agencija koja za klijente ima Coca-Cola i jedina agencija koja radi Coca-Cola. Radi remote. Dakle, mogu kreativne industrije da rade online, ako se prilagodimo tom poslu. I ono što je bilo evidentno i pre korone, rad od kuće je bio evidentan i pre korone, ono što je evidentno danas, nije rad od kuće, nego rad from anywhere. Odnosno rad odakle god. Kompanije koje ne usvoje to kao politiku imaće problem da zaposle dobre talente, jer one kompanije koje to nude bit će u prednosti. WPP je ono globalni konglomerat koji ono ima 30.000 zaposlenih, tako da šta god da kažeš o njima sad ono, je nezahvalno jer uvek postoje izuzeci. Međutim, siguran sam da kreativni rad ne možeš da napraviš dobar da bude preko Zooma, jer pokušavali smo to mi to više puta, ali postoji jedno pravilo, ako ja pravim reklamu koja je smešna, ako svi ne padaju na dupe od smeha u sobi u kojoj se dešava pravljenje te reklame, ta reklama neće biti smešna. Znači, ako ti kad je prezentuješ, klijent ne pukne od smeha, neće biti smešna kad izađe na televiziju, neće ništa da se desi bolje. A ti ne možeš da kreiraš taj vibe, kada mi dođemo i kao, jel me čujete svi, a sad, evo samo, mutiran si, i tako dalje. To sve ubija vibe, razumeš, ne dešava se ljudska, razmena ljudske energije koja ti je neophodna da bi se napravilo nešto kreativno. Sve to razumijem, ali ne prihvatam da to je jedina stvar koja te drži kao kreativnu industriju, da ti moraš da dođeš u ofis, jer mogu da zamislim da će najbolji talenti hteti da rade od kuće zato što ili imaju decu ili hoće da rade sa Tajlanda ili hoće da rade od ne znam odakle god, i ti ćeš pustiti takvog čoveka samo zato što imaš politiku, moraš da dođeš ovde jer misliš da će... Ne, mi imamo mi nismo remote first, mi smo whatever first, odnosno okay. Whatever works u ovog bili, i mi smo pre pandemije imali problem da smo terali ljude da idu kući, u smislu kao, brate, sedi, iskuliraj, ono, i leto je, ono, necimate klijent, šta ćeš mi ovde, razumeš, ono, uzmi to vreme da se odmoriš, to je, bukvalno smo imali taj problem. Samo još jedna stvar i neću dalje. Veliki sam pobornik remote rada, mnogo veliki protivnik sam hibridnog rada koji kaže da isti tim, recimo da je 10 osoba, petoro njih od kuće, petoro u kancelariji. To ne radi posao. Kompanije, nemojte to raditi, zato što imaš mnogo veliki problem u komunikaciji, neće se dobro završiti posao. Ili su svi online, ili su svi remote. I šta ćeš sa matričnim timovima onda? Kako? Matrični timovi, oni koji su cross-funkcionalni. Onda znači, recimo, mora da se napraviti ta 3+2. Dakle, ili 3 dana u ofisu, svi u ofisu, 2 dana svi od kuće. Nikako miks. Neće raditi. Da, znaš kako, mislim da je ovo problem koji postaje jako vidljiv ono, at scale. Ako si ti u firmi od 10, 15, 20, 30 ljudi, mislim da možeš da nađeš neki način da određeni broj dana u nedelji radiš od kuće. Ja lično volim da dođem u kancelariju, volim da imam taj neki ono proces da sam... To je neko vreme gde sam posvećen poslu, gde mogu da radim sa drugim članovima tima, i prosto nešto, to je nešto na što sam se navikao. Isto tako volim i fleksibilnost da ukoliko sam na moru ili negde drugde, a želim da radim, znači nisam uzeo odmor, već sam otišao negde drugde, ali imam tu mogućnost da radim odakle god, da imam tu mogućnost. Mislim da kao čitava diskusija koja se ovde postavlja jeste što određene
organizacije, kompanije, koje nužno nisu, kao što si pomenuo, ove, da su ono bile remote first ili da imaju baš ovaj toliko razvijen mindset da naš, ono, se sve stvari beleže asinhrono, da imaš potpuno drugačiji vid komunikacije. Mislim da je takim kompanijima jako teško da se prilagode da imaju tu neku ono 3+2 strategiju ili kako god. I, nažalost, naš, ono, videli smo i u našem okruženju, ovaj, ne sam preterano da lajem da ostanem u domenu ovaj prihvatljivog, ali videli smo u našem okruženju ovaj, određene kompanije koje su sad već krenule, ok, ljudi, ono, korona je prošla, ono, vraćaju se stvari polako u normalno, ajmo i mi polako ovaj, u kancelarije, gde ovaj, isto ta neka odluka, znaš, kao imaš tipa, ne znam, ono, 7 ili tipa 10 dana mesečno koje možeš da iskoristiš na ono, rad od kući ili odakle god, ali ostalo vreme ti je potrebno u kancelariji. Nažalost, za neke poslove poput Suzi, možda Suzi ne bi dobila otkaz da je radila od kancelarije, znaš, ono, da je morala barem da klikne miš. Ali ovaj problem, ono, problem je evidentan kada kažemo, ovaj, govorimo o organizacijama koje su at scale. Ajde, da dokombinujemo to at scale i ovo Goranove kreativne industrije i tvoj malo prepomen moment od o produktivnosti. Da su ljudi produktivni ili nisu. Evo, bukvalno čitam ovde dok pričamo, juče Nikola Mijailović iz Jobertija objavljen na LinkedInu, kaže jedna od 8 osoba u UK-u je imala seks u vreme u toku kompanijskog vremena, u toku radnog dana, gde su to zapravo milenijalci u prosjeku od 24 do 35 godina. To je od kuće. Postavlja se pitanje, su bili od kuće, znači imali su seks tokom radnog vremena sa supružnikom ili ne, sad ne zalazimo. Moje pitanje je, da li bi vama bilo okej da se to dešava vašim zaposlenima ako im produktivnost poraste i još deliveruju tu kreativu, je onda to prihvatljivo raditi od kuće, a kad su kancelari to nemaju taj moment i benefit, onda nisu produktivni. Šta ćemo onda? Da li osobe koje snimaju kontent za OnlyFans u radno vreme, da li one potpadaju... Da, ali da li one potpadaju pod kategoriju? To je sad trik pitanje. Čekaj, Morio si peću. Tane, ti imaš informaciju da je skočila produktivnost? Ne, nemam informaciju, ja postavljam. Znači, činjenica je da, kažem ovako, činjenica je da jedna od 8 osoba imala seks u toku radnog vremena dok je radila od kuće. Dobro. E sad, ja postavljam pitanje, da li je to što je ta osoba imala seks povećalo produktivnost ili ne? Šta ako jeste? A ti si izgubio taj benefit kad imaš u ofisu, on ne može sa svom suprugom ili suprugom... A onda sam, ne, pazi, ja sam pogrešan čovjek da bude kontrolno, jer ja sam stvarno... Dakle, te istine na stranu. Ja sam generalno, kod nas rada, ono, meritokratija, bukvalno, znači... Ako daješ rezultate koje treba da daješ, radi od kuće, nemoj da radiš od kuće, radi šta god hoćeš dok si kući, s kim god hoćeš, znači, apsolutno mi to nije bitno, razumeš? Mi nemamo client-facing priču, imamo, naravno, tipa putem telefona, maila, poruka i ostalo, nije da smo, ono, door-to-door salesmeni, znaš. I ako ti meni daš rezultate oko kojih smo se dogovorili na početku meseca, kvartala, kako god, stvarno me ne interesuje šta radiš u ostatak slobodnog vremena. Postoje stvari koje moraju da se ispoštuju, sve oko toga je potpuno tvoja sloboda, šta ćeš i kako ćeš. I opet, stvarno sam u fazonu, da li hoćeš da radiš iz kancelarije, hibridno, kako god, sasvim je nebitno. Kada pričamo o tome, polazimo od toga kakve ti rezultate daješ. Ništa me drugo ne interesuje. Mislim, posle toga, lokacijski, ja imam ljude koji su full remote, ljude koje viđam bukvalno 2 puta godišnje, ali kidaju kako rade. I što bi ja njega dirao ili ne. A jel rade sami? Kako? Da, skroz sami. Pa to je problem, kao šta se desi kada moramo zajedno da radimo i kao moramo u grupi nešto da donesemo i onda prebacuješ nekako tu odgovornost na neku tu međuljudsku priču, odnosno ja tebi moram da zamerim onako prijateljski što nisi došao jer kao meni je sad teže i ja moram da ono tebi organizujem, znaš, ako radiš sam i ako radiš nešto što si ti rekao, ono, veliki chunk of work, recimo, za programere to je idealno, kao treba iščukaš kod na koji ti treba 24 radna sata, super, 4 dana ne idi od kuće i kao završi to i donesi taj kod i neka kod radi i super si. Međutim, ne možeš sve poslove tako jasno da podeliš i da možeš da budeš siguran i onda moraš da doneseš tako neku politiku koja je, ok, svi dolazite tu utorak, da bismo mogli da imamo timski sastanak utorak, da bismo mogli da se pogledamo u oči i zaista razmenimo informacije, pošto kada, ono, svi spavaju preko Zuma dok, ono, se lista, ono, pola sata šta je čija status poslova trenutno, kao to ne radi.
Ne, ne, potpuno se slažem kad su u pitanju timovi koji sarađuju. Mislim, konkretno meni je uvek lakše da radim sa ljudima u prostoriji nego da radim remote. Ali opet i naša priroda posla je možda drugačija od nekih, ne znam, tehničkih poslova koji postoje. Ti, čoveče, učiš kompanije kako da rade agile metodologijom. Znači, ono, najmanje si podoban čovjek da pričaš o nefunkcionalnosti, mislim, tih remote timova i svega, bukvalno se baviš time da praviš timove koji su, ono, potpuno agilni i maksimalno, upravo to, znaš, ali ja recimo, teško ti možda primeniš, ne znam, agilnu metodologiju rada koju primenjuješ u developmentu, u mojim sales timovima. 85% klijenata da su mi non-IT. Kako? Non-IT klijenti su mi 85%. U svakom slučaju, razgovarat ćemo o tome kako ti možeš od sales tima da napraviš agilnu ekipu, jer baš ovo što je Goran rekao je ono, suština priče. Svaki salesman na kraju dana, mi svi jurimo timski gole, postoji kao gol za celu kompaniju, šta treba, kako treba, ali na kraju dana svaki salesman šljaka za sebe, radi na komišon i mislim, generalno stvarno su ono kao sva pojedinačni performeri, da se tako izrazim, tako da nije baš... Dobro, sada se vratimo opet u IT, kidamo u izvozu informacionih i komunikacionih usluga, uvodničar Drug Čeda. Drug Čeda. Pazi, newsletter IT industrija, ne znam koliko platite, IT industrija newsletter, zove se IT situacija. Kaže sljedeće, citiram, vrednost izvoza IKT usluga iz Srbije veći 41% nego prethodne godine. Nevjerovatna brojka. Znači, rekordan izvoz je bio 2022. godine, kada je bio 45% veći u odnosu na prethodnu godinu. 2,7 milijarde, da. Tako je, ove godine preti da bude još više, trenutno je na 1,3 milijarde. Sad, to su velike brojke, ogroman rast, ogroman skok s jedne strane. S druge strane, imamo situaciju da je mnogo veliki broj otkaza tako u IT industriji. Zatim, još jedna od interesantnih stvari koje kaže, to prenosi EKP-a, inače preko ovog newslettera, kaže, jedan od tri ključna motora razvoja srpske ekonomije je IT. A šta su druga dva? Nisam... Maline, brate. Ali ovo mi je interesantno zašto. To je i dobro i loše. Dobro je zato što je tako, imamo nešto što radi, znamo da radi. Loše je što to jedino radi. Moje pitanje je ko će da uči našu buduću decu, ko će da nas leči. ChatGPT. Kako? ChatGPT. ChatGPT. Ali ono što me još više zanima, dakle imamo tako rekordan izvoz IT usluga, gde složit ćemo se da, pričali smo i prošlog puta, da je više od 80% i tog izvoza outsourcing. Šta je moje sad tu bojazan? Taj outsourcing ima svoj plafon. Doći će, iako ga već nismo dotakli, šta će se desiti onda? Ne može više da raste toliko, jer... Posao će otići Poljacima, otići će Rumunima, otići će Filipincima koje smo pominjali. Nema više posla za nas, dakle samo će krenuti da pada. Šta mi kao industrija možemo da uradimo i kako se mi ophodimo prema tome da izađemo iz tog, prošli put smo pričali bubble, da li bubble nije bubble. Dakle, moje pitanje i bojazan je kako se mi kao industrija i ljudi ophodimo prema ovoj informaciji da je, da ponovim, 47% veći izvoz IKT usluga ove godine nego prethodne. Ali to je samo jedna onako kao cifra, nije se zašlo malo detaljnije u to ko zapravo doprinosi tom rastu. Ako imaš više informacije. Nemam više informacije, pravo ti kažem, kada sam vidio to u pripremi, malo sam se onako zaprepastio kao, ok, dalje zaista toliko. A pre svega, ono što mislim da prosječan slušalac bilo kog podcasta u Srbiji ne zna, jedan od najvećih razloga i najbitnijih faktora zašto smo prošle godine imali toliko izražen rast izvoza IT usluga jesu ruske kompanije koje su došle u Srbiju. Doprinalo je tome naravno izuzetno jak automotive sektor, jer ok, imamo s jedne strane ono klasičnu diskusiju, imaš outsource versus product, ti verovatno znaš, automotive u poslednjih nekoliko godina beleži fantastične rezultate i jako se puno novca sipa u automotive u Srbiji. Mislim da je definitivno, ako pogledamo za ovu godinu, taj podsektor imao značajan udeo u, da kažem, celokupnoj ovaj cifri. Sad vidi, do kraja godine ima još dosta. Mislim da smo se negde možda malo stabilizovali sa ono otkazima, pošto je leto, pošto se malo, da kažem, stvari pritajile, ali jako mi interesuje da vidim koliki će da bude ovaj izvoz do kraja godine. Mislim, ne znam šta da kažem, znači, kao, super ako je zaista toliko, ali mislim da svi mi koji sedimo za ovim stolom nekako to ne osetimo tu cifru. Pa moje mišljenje je da će čak i da postigne tu rekordnu vrednost baš upravo iz razloga tih otkaza. Zašto? Imaš mnogo manje fiksne troškove.
Da, to ne utiče na ovu cifru koja kaže da je ukupan izvoz. Znači, ono, to je samo koliko smo naplatili, a to da li sam ja manje... Nekoliko nam je ostalo, da. Da, da, da. Ove, ali meni uopšte ne bi čudilo da, je, da su otkazi samo ono, stvar, ono, realno panike, ne bih rekao kao sad ono obavezno neko ono, ide u naokolo i misli, ono, maše rukama, ali, znaš, ako ti, ono, ja čujem da si ti otpustio 5 developera, pa onda gledam da je Facebook u godini efikasnosti i sve oko mene mi govori da moram i ja, kao, baš moram da budem ono ludak da, ono, da budem u fazonu, ne, ne, kod mene svi dalje rade, ono, sve je full, i onda počinješ ono da misliš da li je sve ovo, u stvari narativ koji omogućava tim kompanijama koje su realno unajmile previše ljudi, da sada malo naprave reda koji je ono, apsolutno neophodan. Ali mislim da je čak i opasno, ajde sad kad, opasno izaći sa ovakvim onda ciframa, jer prvo ne znamo šta je sve doprinulo tome i stvara se taj moment, aha, samo IT radi, ali tako, daj da idemo svi u programere, da, a nije to... Znaš šta, to mislim da je statistika koju je Narodna banka Srbije izbacila i mislim da već godinama se diskutuje o tome kako se valjda ta šifra vezuje za, kako se ta brojka vezuje za šifru poslovanja u APR-u. I onda, znaš, ono, pod IT ti spadaju i finansijske usluge i druge neke stvari, tako da, mislim, sve je to IT, jel da, ali sve danas manje više, ono, sve, znaš, ono, svaka industrija u sebi ima neku ono primjezu tehnologije. Tako da, ja sam uvijek obazir kada govorim o tim brojkama kao super je, što to sve raste i razvija se, ali šta kao konkretno članovi zajednice, ono, mi za ovim stolom ovde i, ono, i naši zaposleni imamo od toga. Feđa, šta ti imaš toga? Meni je ozvučko ludački broj koji apsolutno nije istinit. Meni je ozvuči kao da bi ono morao postaviti nekome još 7 pod pitanja, ono, 41% od čega, na osnovu čega, tralala je ovo što si rekao, u suštini imamo fazno 200.000 Rusa u Beogradu. Je li to računamo u promet? Da, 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 da. Vjerovatno da, da. Ne, ne, pa računa si ovaj definicijalno, da. To je Srbija, srpski izvod. Da. Dobro. Mislim, to je jedna od velikih stvari kojima su se čelnici vlade, ministri i ostali hvalili. Zašto su povećali BDP u Srbiji. Znači, mislim, došli su stranci, desilo se na frontu, šta se desilo, ti odjednom ovde imaš par hiljada registrovanih kompanija i to ne ono malih nekih preduzetničkih agencija, nekih malih DOO-ova, nego imaš ono ozbiljne firmetine koje su došle ovde i rekle, okej, Srbija je ono naše, ono, naša nova kuća. Ovaj, ko su došli ovde, našo ozbiljne pare se vrte. Ali sam siguran da imaš i 5 puta toliko agencijaša i mislim, ono, kao developera individualnih koji dalje rade za, ne znam, Yandex-e i ostalo. Znam da Yandex-ovi developeri su baš prisutni. Znaš, ono, evo taj moment kao, okej, znači to nam je srpski izvoz, nemam pojma. Imamo s druge strane, imaš ovaj moment ove, kako se zove, nomadske vize, jes tako zove? Kako se zove vize? Mislim, ne znam šta ti ideš. Digital nomad viza. Ne, meni nije jasno zašto u Srbiji postoji. Zašto postoji? Da, zašto u Srbiji postoji. Ne razumem. Imaš moment gde, mislim, iz godine u godinu se prilagođavaju zakoni nečemu što, okej, znaš, kao nije u redu da, ne znam, ne plaćaš porez, nije u redu da postoje ona kao rupe u zakonu koje tebi dozvoljavaju, ti zarađuješ pare koje zarađuješ i da ne plaćaš porez i ovo i ono. Da li bi pristupio tom problemu na neki drugi način, bih, verovatno. Ali, imamo incentive za sve ljude, brate, sem ljudi koji žive u Srbiji, kad je u pitanju poreska stopa i sve ostalo. Dovlačimo ljude sa sve 4 strane sveta, da im dajemo prostora da rade i da ne plaćaju porez i ovo i ono i levo i desno, dok mi plaćamo poresku stopu 60%. Vidi, delimično, da, tu će se složiti s tom, delimično radimo ono što smo radili dosta dugo godina sa fabrikama. Dovučemo investitora, damo beneficije, subvencije, posle x godina kompanija ode. Sa IT je malo drugačije, jer kao ipak imamo stručne ljude koji ne moraju samo da budu proizvođači gume ili motači kabla, no. Opet ne želim nikoga da uvredim, ali jeste takva situacija. Fora je što mislim da i dalje ono što bih volio da vidim da država radi, da daje nekakav grace period ili nekakav sandbox režim, da kompanije koje jesu outsource imaju određenu mogućnost da naprave neki ono unutrašnji spin-off, da probaju da ono uđu u taj ono produkt svet, što bi se reklo. I mislim da naš ono kao, ne znam, važno sam patriot ili šta god, ali volio bih da vidim da se više nekih posticaja daje ono malim DOO-ima, malim firmama, ono, nekoj ekipi koja bi nešto da pokrene ovde da radi, jer ako pogledaš čak i ove veće ono, IP boksove i sve te stvari, koliko znaš startupa ili ono, manjih R&D timova da su iskoristili te stvari?
te stvari su, nažalost, opet namenjene velikim kompanijama koje će da dođu u Srbiju, da saspu pare, da imaju pare da plate konsultante, da bi ovde došli da razvijaju svoje usluge. Pa to ti, mislim, i bottom line benefit ne postoji za ljude ovde. Da. Znaš, kad ti sabereš, ja odnosno imam, ok, imam, radit ću za tu firmu, imaću, ne znam, platu i to mi je benefit. Ok, a to ti benefit je dobraviš. Benefit je neki prenos znanja, ali onda kao moraš da imaš i neko okruženje, neko društvo koje će te postaći da sa tim znanjem napraviš korak dalje i da osnoješ svoju neku firmu i svoju neku priču, a mi to nemamo. Pa to. Ne bih da skliznemo u politiku i to, mislim da ne trebamo podcastu da se bavimo time. Ja bih ovde možda da pozovem i firme i sve te outsourcing agencije ili kako da ih zovemo, da možda malo samo razmišljamo izvan toga koliko para zarađujemo ili izvozimo, jer prije ili kasnije udarit ćemo u plafon, ajde da vidimo kako možemo da ne dođemo u taj trenutak da nas zameni neki Poljak ili neki Rumun. Mislim, imamo dovoljno znanja da možemo ove stvari da radimo, a da ne bude samo izvoz naše sati. Da imamo proizvod, slažem se. Da li je proizvod, mi imamo milijon stvari, ne mora samo da bude proizvod, ali nešto što nije pure prodaja, da ne budemo posrednici. Tako je, sati, ljudi i preko. A što nismo? Što nismo? Što nemamo proizvode i što smo samo posrednici? Što je to tako? Pa najlakše je. Ali... Lakše je prodati sate nego prodati proizvode. Tako je, sigurno je mnogo lakše i manjka nam to znanje, ali to će nas dovesti u problem koji nas dovodi da pucaju baloni preko noći, da ne bi pucali, morat ćemo pre ili kasno se okrenemo i nekim drugim stvarima, ne svim, ali neke stvari koje nisu samo prodaja, jel tako, usluge, a to su već krenuli, imamo puno gaming studija i tako da ima puno stvari koje već radimo, ali još više mora se diverzifikuje da balon ne bi još više pukao i imali još više otkaze. A kako mi tretiramo ljude koji zaista naprave neki uspeh ili na stranom tržištu ili uspeju da naprave neki proizvod koji ne daj Bože zaživi na ovom domaćem tržištu u odnosu na kompanije koje su realno outsourcing centri? Pa zavisi iz kog ugla me sad pitaš, ali mislim, meni je uvek na najlepši primer Active Collab. Svi znate, verovatno, ili ako ne znate, Active Collab je domaći project management alat iz Novog Sada, ekipa Ilija i Goran, rade to već 10 plus godina, napravili su softver iz Srbije, ali ne pišu po LinkedInu, ne znam kakve halaspeve, ne lože se kao što se lože većina outsourcera. Ilija, brate, obrađuje zemlju, ono kao, tako znači, je, svoj mislim, neki živo, da. A većina outsourcera, kako ja vidim, možda grešim, je drvlji kamenje po LinkedInu, sad su svi neki guruji i tako dalje. Mnogo se više lože i bacakaju raznoraznim stvarima po mrežama, pre nego ljudi koji su napravili stvarno neke velike pare i velike stvari u Srbiji koje nisu nužno prodaja, ljudi prodaja sati. Ok, s time smo završili sa dnevnim redom i možemo da krenemo na pitanja sindikata. Ovo će biti stalni deo podcasta. Međutim, Čedo, ti si uglavnom na tapetu. Konstantin Savić ima pitanje za tebe. Kaže, možda ljudima cilj da pripreme firmu za prodaju da bi ostvarili stvari, da bi postavili stvari na pravi način. Naime, ti si u nekom trenutku pričao o tome kako ljudi, ko bi pripremao firmu za prodaju, ko bi pravio firmu da bi je prodao. I ja u stvari razumem kao Konstantinovu logiku, a to je terate da uvedeš određenu finansijsku disciplinu, što znači da ono, financije su takve kakve su i propisane su i nema Boga da sad ti tu izmisliš nešto kreativno kao što ja volim da pokušam često. Znači, ono, moraš da se uklopiš u neke parametre koji su isti za sve druge kompanije na tržištu. Da li je to neki od benefita? Prvo, pozdrav za sindikat, ono, postavljajte pitanja. Pazi, hvala za pitanje i zanimljivo je pitanje, ali mi je u istu ruku i neverovatno da često ljudi pitaju kao, pa čekaj, pravim firmu da bi prodao firmu. Evo, imamo i Mudrinić je prodao firmu i sad čovjek mašta da vozi brod čovjek. Ali sam s tobom na ovom podcastu. Ali ja se pitam da li nužno moramo da pravimo firmu da bi je prodali, ili možemo da pravimo firmu da bi, ne znam, ali makar meni je, napravio sam firmu i toliko sam je, da li optimizovao ili postavio da može da radi bez mene, da ja odem na mesec, dva ili tri, da firma nastavi da radi. Zašto moram da prodam firmu da bi ja otišao negdje? Često pričam sa founderima i kao, ja samo da prodam firmu i da odem tri mjeseca na planinu. Pa idi, brate, ko te brani, što mora prodaš firmu? Ne znam, možda ja nemam tu motivaciju prodaje, pa sad mi je, samo da ja mogu to da prodam, da imam negde na umu. Vidi, i to je stvar koju su malo usvojili sa zapada, zašto smo naviknuti na preduzetnike koji su ono, serijski preduzetnici, napravio firmu, prodaje, tri mjeseca bio na planini, si išao s planine, napravio novu firmu, prodaje i tako ciklično. Aha, tako ciklično. No, to je konkretno venture capital model u startupima jako bitan zbog toga što ti dođeš u određene skale
I tvoj biznis ne može da raste više bez toga da neko u njega uloži fazno 100 miliona dolara. Mm. I ti ne možeš da nađeš 100 miliona dolara izuzev kao investiciju. Ja ću reći samo još... Ta akvizicija, odnosno tvoja prodaja firme je u stvari kao što je Microsoft akvizirao OpenAI, u stvari ono, vi nama plaćate Azure servere koje mi vama svakako dajemo, ali mi to izražavamo na kraju kroz neki deo vaše buduće dobro. Reći ti samo još jednu stvar, spomenuo se VC Capital, gomila fondova ulože u kompanije koje su ono, ciljeno, bukvalno ono, pravljene od nule da bi se prodale, znaš kao, da nije uopšte ono, end game da ti ono, imaš firmu od 20-30 ljudi, svi ste srećni, svi ste jedna velika porodica, ne nego cilj, ono, za 5 godina pokaži mi biznis plan koji će te za 5 godina dovesti u poziciju da možeš da se prodaš za toliko i toliko para. To mi je okej, ja ne volim taj izraz porodice i to, više volim tim porodice, ne bih poistovećivo sa firmama, ali da, eto, moj odgovor sindikatu bi bio, ne mora nužno da se gleda prodaja, ali mogu da razumijem motivaciju zašto je to bitno. Sljedeće pitanje je Miloš Đekić, koji ima jako široko pitanje, ali ja ću da ga skratim na kako sam kontao, to je da li developer može da bude plaćen u Srbiji koliko i u Americi, ali ne pitam tebe nego Feđu. Da li može ili da li treba da bude? Da li je nerealno očekivanje, eto tako je pitao. Jeste nerealno očekivanje. Ali neki ljudi su bili plaćeni toliko, što je onda nerealno? Sigurno sam, postoji izuzeci, ali znaš ono, poenta postojanja našeg IT tržišta za ono, zapad je upravo taj cost effective moment. Naravno da i kvalitet igra, apsolutno, ono, vjerojatno i najveću ulogu, ali mislim da ti očekuješ da budeš plaćen isto kao i developer koji, ja sam recimo u Mountain View u Kaliforniji, imam svoju kancelariju i da ti meni iz Srbije tražiš istu platu kao neko ko će da sedi odmah tu pored mene. Nemam pojma. Da li je zasluženo ili nije zasluženo, ja se developmentom ne bavim, pa mislim ne mogu da pričam o tome, ali mogu da pričam iz ugla jednog business ownera i mogu da kažem da bih sigurno, ako mi ti tražiš 10 soma, živiš u Bugarskoj i on mi traži 10 soma, ono, u mom je gradu, u mojoj je kancelariji, a da pretpostavimo, mislim da je ono kao skill level isti, kapiram da polazimo od te premise, mislim, u ovoj priči, jer kao... onda ću sigurno tebe da zaposlim. 10 od 10 puta ću tebe da zaposlim. Tako je remote. Šta? Bez obzira. Bez obzira. Ja opet onda imam nekoga, lupam. Sad ako pričamo iz ugla Amerike, ja sam Amer, ja ću sigurno pre da zaposlim nekog Jeffa koji je senior web developer nego nekog Stojana koji je senior web developer tamo u Srbiji. Prvo, kulturološki fit, potpuno drugačiji. Drugo, znam da mu je engleski na maksimalnom nivou, znam da zna kako funkcioniš u stvari u mojoj zemlji, odnosno tamo gde je moja firma, i ako je full remote, bez obzira mogu da ga dovedem u kancelariju, popričam s njim, da imam, ne znam, timski sastanak i ovo i ono, a da ti ne apliciram za vizu, brate. Šta misliš u sledećem argumentu? Kao, objektivno gledano, znaš, mi svi uvek budemo u fazonu, objektivno gledano, ako njih dvojica rade isti posao, onda treba da budu isti plaćeni. Ali niko nikad ne gleda objektivno. Taj Amerikanac, znači, da bi uopšte saznao da Stojan postoji negde u ovaj, Srbiji, kao, kako će da dođe do njega? Znači, mora baš da se pozabavi istraživanjem, ili mora da ima neke ljude koji su mu kontakt ovde. Tako ili ovaj došao do njega? Ili ovaj došao do njega? Mislim, ja bih tu samo odgovorio, izvini, sad što se ubacujem, ono, znači dalje da nerealno, da, ali kao, dalje nerealno, nije nerealno ako se tako prodaš, ali to nije za očekivati da će se svako tako prodati. E, to sam teo kažem, u smislu, da očekuješ prosečna plata nama da bude kakva je u Americi, meni je to suludo, mislim, očekivati, a ne mogu da kažem da nisam sa gomilom developera pričao, gde, mislim, realno smo razgovarali sa mnom, budu u fazonu, ja zaslužujem 10.000 u Kruševcu, mislim, druže, brate, ono, o čemu pričamo mi? Drago mi, ja ti želim 10 soma, svima vam želim 10 soma, ali to nije održivo. Ne može Srbija da ima isti median salary u developmentu kao Amerika, a radimo za Ameriku. Prvi razlog što radimo i što postoji outsourcing tržište je zato što postoje jasni benefiti. E sad, to nije jedini benefit to što ću ja tebe platim, ne znam, duplo manje, 30% manje, kako god. Naravno da se uzimaju ovi drugi faktori u obzir bez kojih ja ne bih ni prelamo, da li da outsourcujem u Srbiju. Znači, kvalitet je tu, polazimo od te pretpostavke, struka je tu, nivo engleskog je tu, mislim, sve je tu. I ono, kada dođemo na kraju do cene... Nije li to još jedna stvar koja je blokira nas da napravimo neke sobstvene proizvode i tako dalje, zbog toga što je najlakši način da dobiješ tu veću platu, jeste da uđeš u neku outsourcing firmu koja ona, ima svoje šljakanje i sve ostalo, a ljudi koji bi želeli nešto da naprave ne mogu da plate te cene jer ne posluju već postojeći na američkom tržištu. Ne bih rekao da je prepreka, nego opportunity, kako se zove, ono, prilik, šansa. Chaos. Mislim da si ti ubo ključ, u smislu, ako radimo za Ameriku, ne možemo da očekujemo američke plate.
ne može da se desi. Inače, ono, guess what, svi ćemo nemati posao kao developeri ako hoćemo da imamo američke plate u outsourcingu. Ali ovo što si rekao, evo ti jedan primjer, mislim, možda svi znamo, možda ne, mislim da je okej da ih pomenem, Urbigo je ekipa, Urbigo je domaći startup koji su napravili proizvod, fizički, hardverski, dakle oni gaje biljke gde ti imaš aplikaciju i pratiš kako ti biljka raste, kako god. Kako su oni finansirali? Oni su bootstrapovali do danas, mislim da sad traži investiciju, bootstrapovali su se tako što je deo tima radio outsourcing za Ameriku, te pare reinvestirao u pravilnje proizvoda. I mislim da je to sjajan primjer kako šansa može da bude što radimo za Ameriku, a ne nužno da sučemo sve pare i kao srpski gazd uzem sve pare i kao, brate, jebi ga, nema pare, kao, nema za investiranje u proizvod. Ne. Mićo, ako hoćeš da praviš proizvod, radiš za Amerikance, uzmeš te velike pare o kojima pričamo, te pare reinvestiraš u proizvod, napraviš proizvod, e onda možeš da plaćaš i developere koliko god da smo pričali i da imaš veće marže i tako dalje i tako dalje. Tako da zato mislim da je šansa. Eto. Sa time možemo da zaključimo današnji kolegijum. Hvala vam što ste došli do ovde. Ako ovaj koncept zaživi, bit će to zbog vas. Želimo da otvorimo, kao što smo rekli, drugačiji otvoreni razgovor o biznisu, a to je jedino moguće ako se i vi uključite, zato ćemo redovno imati ova pitanja sindikata. Radni narode, vidimo se na sledećem kolegijumu za dve nedelje.